Ljudi! Novi neočekivani unboxing. Ljudi, Karakondžela je upravo iza mene. Evo je. Joale, dobila burak. Ćao, čao ljudi, Triki ovdje, dobrodošli u moj novi video. Idemo Simone i ja danas na sajam knjige jer ja imam meetup sa trojkom iz bloka u hali 4 i mora ona nešto da dobacuje uvek. A sad si malo spustio, ali kako me snima, ovako je bil, iako odskačem ko neki... Pa kad jeste krompire, čao ljudi, čao! A vidite, to je to, svakodnevnica, mislim, nema šta. Osjećam se, pa nije ovo ovako odskače moje. E, osjećam se ko milion dolara. Šalim se, ali stvarno jako lepo vreme, to je najbitnije od svega, ima jedno 35 stepeni. Ja ne znam što pričam ovako, ko navijem. Gde si, brate? Idemo mi sad na sajam knjiga, kasnije idemo da kupimo neke boje za maskim balijer, idemo u Transilvaniju, idemo kod grofa Dracula, popijemo jednu kafu, diskuliramo sa njim. Evo, 29-ka na pobjegla, nema veze, možda ćemo i peške ići, nikad se ne zna. Iri se malo. Što se me tako navijem, bok te, ja nemam pojma. A few moments later. Ljudi, stižemo na sajam konačno. Yeah, ovdje sam od prvog dana. Ovaj beton i park je ponosno gazim, znam da ostajem tu gdje sam. Borim se svestan, gazim i preko pare. Guram dalje, ne želim medalje, jer dalje od ovoga nema. A yeah, sećaš li se klinca sa bandanom što šetao je gradom, smješno bilo je jeli, beše davno. Danas si na terenu tu sa mnom. Pucaš od blama kad padneš na bulju, još te častim bananom. Ja sam tu pred punom halom, na mom mjestu bio bi ti, da nemaš problem sa svojom glavom. Jer ključ uspeha nije u slavi, već u duhu, telu i bistri glavi. Sad znaš ko sam ja, i znaš da sam sam, i ne možeš da me skineš odavde. Za ovaj beton ja sam veza, na ovom nebu ja sam zvezda. I ništa ne možeš mi, ti. Tu sam na trojkoj iz bloka Srbi štandu tada, čekam još nekog, dođe malo s nikom i družimo i onda pičimo dalje, treba se uzmati boje za maskiranje, tako da to će biti veselo. Unglija misli mi više od igra, više od više lige, želim i klinci da vide kako da osvoje svoje mjesto, da ostvare snove, kako sa loptom i fintama da prodaju fore. I kad padnem, tu sam već kod obruča, kako bi me pratio, moraš biti odlučan. Mnogi se žale da fali im put do slave, moj moto je samo jedan, ostani bistre glave. Znaš ko sam ja, i znaš da sam sam, i ne možeš da me skineš odavde. Za ovaj beton ja sam veza, na ovom nebu ja sam zvezda. I ništa ne možeš mi, ti. Sad znaš ko sam ja, i znaš da sam sam, i ne možeš da me skineš odavde. Za ovaj beton ja sam veza, na ovom nebu ja sam zvezda. I ništa ne možeš mi, ti. Maška Palanka. Palanka mi je slika. Ajde ljudi, mašite za vlog, evo. Ceo sajam smo izvadili napolje, idemo kući svi zajedno. Ja mislim da smo duže izlazili sa sajma nego smo bili. Aha? Da. A koliko smo bili napolje? Pol sata. Svakog jednog klinca smo ispoštovali, o tako? Ja. Bukvalno, i to mi je ono najdraže. Tako da youtuber ispoštujete svakog fana, jer nemate pojma koliko im značite. A sad idemo do ušća, vidimo se tamo. Ja
ovdje. Ne, nego šupljenu, ono rupu. Daj rupu da vidim. Odakle si? Izbijenje. Ajde, ko slika? Ajde. Nisam nikad bio kod vas, moram doći. Jel snimaš još za stube? Može, može. Naravno da snimam, viš da sam još živ. Nikod ima nešto. Ajde, šta je bilo? Tresuju mi se ruku. Brate, bili. Samo polako. Jo, na vidi. Čim se ne vidi, ja sam poletio i tu. Evo, pozdravite, vidimo. Vidimo Ćao. Se. Ćao. Skuplja pare da kupi patike, iako ih dobija od Nike-a. Ne, on mora i da kupi, a taman sad kad je izbacio stare patike, sad misle, ja sad imam prostora za nove, ma. Ljudi, nismo našli boje, nije bilo. Ja sam vidio Jordan Kene koje gledam ih već jedno dva mjeseca i plače mi se. Jer ne znam. Ma laže, ima iste samo belo crne. A sad će sve da lete napolje, ostaju samo te i to je to. Ljudi, živimo u stanu od 30 kvadrata i 40 patika od 44 i po broj, tako da... Očekujem vas unboxing kad dođem kući s ušcem. Zašto sam ja ovdje razjelazio? Zato što ne volim bilo stavu pečap. I šta sad sama diješ pečap? Da, naravno. Ostavljaš? Da. Važi, tamo ću da odradim na miru unboxing. Zato što mi kad uđemo u pečap, on samo govori jo, prisavljam se i tako. Da važiš. Uvijek. Zato ću da odradim unboxing na, lepo na miru. Lepo iznenađenje da me čeka u kući kad se vrati pozdrav. Kako iznenađenje? Smislim. Šta da me raspoložiš pa se kupio nešto što najviše mrzim. Šta? Tvoje patike broje 44 i po. Ne, 44 i da i po, jasno, pravo sam. Aj Simona, kupi sebi nešto. Novi neočekivani unboxing. Nisam mogao jednostavno da odelim, zato što inače Jordan 11-ice su meni ubedljivo najlepše patike. Znači 11-ice, a posle toga 12-ice. Ovo je Air Jordan 11-ica, retro low sive. Ove sam gledao, ljudi, jako dugo. Gledao sam ih jako dugo i bukvalno sam razmišljao da li da ih uzem, da li da ih uzem. Hoću, neću. I baš zato što sam toliko nečekao, morao sam da ih uzem. Pogledajte kakve su. Brutalne! I sad sam jako srećan što sam ih uzeo, na primjer. Jako su lepe i brutalne. Hoću da uzem isto i Windbike 80 dvojke. To su sa malo debljim ovim ovdje delom, malo širim, debljim. Jako sam srećan što sam ih uzeo, jednostavno, i eto, ovo je neočekivani unboxing u ovom vlogu. Žao mi je što nismo našli Simone i ja boje one za noć veštica, što treba da Simone mene maskira u nekog krakonđulu, tako da vidjet ćemo u ponedjeljak da uzmemo te boje, jer idemo za Transilvaniju, tako da bit će veoma uzbudljivo i interesantno, jer idemo na tu veliku žurku maskembala kod grofa Drakule i mogu misliti šta ću ja tamo vidjeti. I evo, ovaj dan se stvarno savršeno završio, jedino što mi krivo što nismo našli šta je boja, ali zato 11-ice Jordanke su letele u kolekciju, tako da eto, bar nešto, izvini Simone, ona je otišla u pet shop, jer jednostavno ne voli sa mnom da ide u pet shop, zato što ja nemam živaca za to, tako da se je pustio samo da ode, videli ste i sami malo pre, kad smo se razišli, bukvalno to je bila sledeća stanica od ušte gde smo se razišli. Idem sad da dočekam Simone, da vidim šta je kupila, to mi se je rekao da je kupila neku igračku pored hrane, i tamo ću da vam snimim Tomićinu reakciju kada dobije tu igračku. I evo, stiže Simona. Trebalo bi da je on bus. Sad ćemo vidimo koliko je to teško. E pa lepo se vidi noću. Ne vidim je. Da li vi vidite? Gde on? Ano je. Dobroveče. Dobroveče. Da li ste zadovoljni kupovinom?
Jeste teško. I evo, evo, Tomicina igračka. Bez reklamiranja, molit ću lepo. Eto, tako da ljudi i Tomici si dobiti nešto svoje. Stvarno, ovo ako razvali. Ovo. Inače, ovo smo uzeli dvije modelice, moći da razvali, naravno, i da se igra sa njom, ali opet. I drago mi je što je dinosaurus, jer ja volim dinosaurus. Ljudi, znate šta ima novo? Slušaj, ovo sad će ti izvrti na te paljčke. Ajde, lepo. Ajde, jedan osmak. Da nije ironično. Sedi, sedi, vidiš šta imam za tebe? Yeah! Pa šta je to tamo? On bi kod mene, a? Fuj to. Ja. On bi odmah da rastura to, a ne i ja vodno u krevet. Da. To, jel vam to hvala? Jel mi to hvala? Jel mi to hvala? Si sviđa taj dinosaurus, Tomo? Stisnimo, stisnimo. Gaj, sam se zabunio. To je bilo to, ljudi. Ako ste uživali, obavezno like, share i subscribe. Subscribeujte se obavezno i na Simonin kanal, jer ćemo i tamo sad Simone i ja da pravimo razne zajebancije, challenge, da snimamo vlogove zajedničke. Tako da to je bilo to još jednom i vidimo se u sledećem videu. Ćao!